Zdravo svima iz naše kuhinje. Danas ćemo praviti šaf tortu. Za koru smo spremili šećer, jaja, brašno, vodu, prašak za pecivo i kakao. Pravit ćemo dve okrugle kore. Jedna će biti sa kakaom, a drugu ćemo ostaviti žutu. A namirnice za fil ćemo naknadno snimiti, pošto nismo sve na vreme kupili. Evo sada ćemo izlomiti jaja. Ovo pravimo koru sa kakaom. Znači, izlomit ćemo 5 jaja. I počet ćemo da mutimo uz postepeno dodavanje šećera. Dok ne zapeni i dok se masa ne utrostruči. Evo, jaja smo izmutili. Pogledajte kako je to penasto, fino. Ovde za to vreme dok sam mutila jaja i šećer, namučila sam se dok sam izmešala prašak za pecivo, brašno i kakao. I sada ćemo dodati u ovu smesu sa jajima. I više nećemo koristiti mikser, nego ćemo ovom metlicom lagano promešati da se masa izjednači uz povremeno dodavanje vode. Znači, pečemo dve kore, ova će biti brown, a druga će biti žuta. S tim što nećemo pokazivati onu žutu, mislim da je besmisleno zadržavati. Samo lagano izmešamo i još vode. Kora je proverena, godinama je tako radim. I ovu smesu ćemo sad izliti u okruglu tepsiju. 28 cm je prečnik. I onda ćemo jednu i drugu presjeći na pola. Tako da ćemo dobiti 4 kore. Pogledajte kako je masa fina. Znači, sad sipamo u tepsiju. Kore smo već završili. Evo sad da vam pokažemo šta nam treba za fil. Potrebna nam je litra mleka, šećer, puding, čokolada i margarin. Za ovu tortu, klasičnu neku čokoladnu tortu, može se koristiti i druge namirnice i drugi fil, ali evo, mi baš volimo ovaj ukus. Evo, sipat ćemo mleko da se zagreje. Od litra mleka ćemo oduzeti nekih 3 dl,
da bi razmutili puding. Znači, sipat ćemo mleko da se zagreje i odmah sipam šećer da mi ne bi zagorelo mleko. I na tiho ćemo pustiti da progri. Umeđu vremenu, kao što sam rekla, u ovo mleko ćemo razmutiti 3 pudinga i zakuvati film. Evo, izmutili smo puding u mleku. Sada ćemo zakuvati. Kao što vidite, naše mleko je skoro pa iskipelo. Da nismo obratili pažnju, bilo bi svugde po škoretu. Evo, sad kad ovako lagano počne da vri, kao što vidite, lagano da šapuće, da struji, umešamo puding. I sad stalno mešamo da nam se ne zgrudva. Imam i poruku koju ćemo naknadno pročitati. Sve mi stignemo, 5 poslova od 1. Evo, sad će to početi da se gušnjava. Evo, kao što vidite, fil se zgusnuo, dobili smo lepu kremu. Možda sad to deluje retko, ali već iskusne domaćice znaju kad se ohladi, to će doći do prave gustine. Evo, ne znam da li se uopšte vidi. To je ta gustina. Evo, kad počinju ovako mehurići, kao sad, to je fil gotov. Evo, margarin smo penasto izmutili i sada ćemo dodavati kašiku po kašiku skuvanog pudinga. Postepeno, po jedno 3 kašike ću stavljati i mutiti dok se ne dobije lepa penasta krema. Evo, krema se lepo umutila. Sada sam stavila omekšalu čokoladu. Ona ne sme biti topla, topila sam je na pari, ali ne sme biti topla da nam ne razredi fil. I sada ćemo ovo umutiti. Evo, završila sam kremu. Prelepa je, zaista je predivna. Ja ponekad stavim i umućen šlag, jedno 2-3 kašike, ali ova je toliko lepa da nema potrebe da se stavlja. Toliko je penasta, divna, zaista nema potrebe da se stavlja. Evo, ispekli smo 2 kore. Ovo je kora sa kakaom, koju smo prvo umutili, a ovo je obična žuta kora. I sada ćemo svaku ovu koru podeliti na pola, što znači da ćemo dobiti 4 kore. Ja kad delim, samo zasečem ovako nožem, okolo svugde. Znači, zasečem oko cele kore i onda uvučem konac. Trebao bi onaj zubarski konac, evo da li vi vidite uopšte taj konac. Trebao bi onaj zubarski konac, u stvari onaj konac što se čačkaju, čiste zubi, ali ja ga trenutno nemam, pa će i ovaj poslužiti. Znači, kad isečem sve okolo, samo zategnem konac, ali to ćete videti. Evo, sada ću ja, sada mora Jelena to približiti skroz,
Sada ću ovako konac uvlačiti u ovaj rasečeni deo, zasečeni, tako reći. Vidite? Sada ćemo malo okrenuti. E, sada ću vam pokazati. Kad smo uvukli konac, vidite ovdje je jedan kraj, tu je jedan kraj, tu je drugi kraj. Evo. Samo ću preklopiti ovako. Znači, ja hoću bolje da se vidi, ali evo, samo ću preklopiti i povući. I konac automatski seče ovu koru na dva jednaka dela. Sad polagano izvučemo konac i kora je presečena, malo se osipa, ali je to normalno. Podvučemo ruku i otvorimo. Evo, pogledajte kako je šupljikava i lepa. Prosto kao sunđer. Tako ćemo raditi i sa ovom žutom korom i onda će nastaviti rad. Evo, isekli smo krugove i sad ćemo ove središnje, u stvari druge, premeštati i šarati. Već sam ja to odradila. Sad ću vam to pokazati kako izgleda. Izvinjavam se za ove silne mrve, ali zaista je nemoguće raditi drugčije. I još nam je ostalo da nafilujemo. Evo, ostalo nam je još da nafilujemo. Fil ćemo podeliti onako otprilike na tri dela. Zato što ćemo imati tri sloja fila. Evo ovako samo lepo stavimo i ravnomerno razmažemo i tu više nema posla. Znači ide sloj kora, fil, kora, fil i do kraja tako. Ora. E, ne može bez opa, pa to ti je. Sad samo razmazati. Dobro, Simba, znamo da si gladan. Dobro, ovo sad nije toliko zanimljivo za snimanje. Jer Simba nam je gladan, pa Jelena mora prekinuti. Tortu smo završili, nafilovali smo je i malo smo je našarali. I ne znamo da li ćete vidjeti presjek ove torte, zato što ova torta ide na poklon našoj Dajani. I možemo ovako da joj kažemo: Dajana, srećan ti 18. rođendan.